Gej afera u srpskom futbolu. Dva reprezentativca su u šemi, a jedan se viđa i s naslednikom uspešnog biznismena. Dva futbolska reprezentativca Srbije su biseksualci i već izvesno vreme su u gej vezi, ekskluzivno saznajemo. Sklonost ka istom polu obojca kriju kao zmija noge. Kao paravan im služi to što su javnosti prikazuju kao uzorni, porodični ljudi. Ali to nije sve. Jedan je godinama u šemi sa sinom vlasnika velike kompanije, koja je takođe uključen u futbol. Ovaj ljubavni gej trougao raskrinkala je žena jednog od futbalera kada je slučajno na zajedničkom putovanju došlo do njihovih poruka, kako na Instagramu, tako i na mobilnim aplikacijama Viber i WhatsApp. Ovaj seks skandal između dvojice sportista i sina biznismena je veći od bilo koje afere o kojoj se do sad pisali. Sva trojica se u društvu prave da su straight, veliki zavodnici, a zapravo jedan drugog seksualno zadovoljavaju. Žena od tog jednog fudbalera zna da je u zajednici sa biseksualcem, a za ovo drugo nisam siguran. Međutim, ona na to ne obraća pažnju, a obe žive i više nego lagodan život, a švrljaju sa strane kada im se ukaže prilika. Način života koji oni zaista žive i kako se prikazuju javnosti su nebo i zemlja. Priča naš izvor, blizak supruzi fudbalera koji voli i žene i muškarce. Prema njegovim rečima, sve je počelo kada je sin tog biznismena predložio fudbaleru s kojim se zbližio preko prijatelja da probaju seks. On je imao devojku, ali mu se dopao fudbaler i preko prijatelja je uspeo da se upozna s njim. Malo po malo su se zbližili i postali nerazdvojni. Njegove žene su učestala druženja postala sumnjiva, pa je najpre pomislila da zajedno orgiju sa ženama. To i jeste tačno, ali te žene su im služile kao paravan za ostale drugare koji su s njima bili u društvu. Ta žena je na sve načine pokušala da ih posveća, ali što je gore pričala mužu o tom dečku, on ga je branio i više se družio i izlazio s njim. Sa druge strane, da se ne bi pročulo, oni se viđu međusobno i zasede njihova veza toliko jaka da niko ne može da ih rastavi. A ovaj drugi sportista samo svom kolegi uleti s vremena na vreme.